Predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski rekao je da će Ukrajina zvanično podneti zahtev za ulazak u NATO. I mi smo de facto već dokazali kompatibilnost sa standardima koje nalaže alijansa. Oni su se pokazali kao stvarni za Ukrajinu, stvarni na bojnom polju i u svim aspektima naše interakcije. Verujemo jedni drugima, pomažemo jedni drugima i štitimo jedne druge. Ovo je alijansa, priznao je Zelenski. Procedure za prijem Ukrajine u NATO trebalo bi razmotriti u drugo vreme, izjavio je pomoćnik savjetnika Sjedinjenih Američkih Država za nacionalnu bezbednost, Jake Sullivan. Po našem mišljenju, sada je najbolji način da se Ukrajina podrži kroz praktičnu podršku na terenu, a proces u Briselu bi trebalo da preduzme u drugo vreme. Rekao je Sullivan novinarima. On je pri tome naglasio da Sjedinjene Američke Države ne odbijaju podršku politike otvorenih vrata za NATO. Sve odluke o pristupanju moraju biti donete između 30 zemalja članica i država koje žele da se pridruže, precizirao je Sullivan.